Kako se osjećate zajedno s ovdje? Slava Bogu, sve dobro. Dobro. Marija, ti kako si posle ovog turbulentnog perioda koji je bio iza vas? Da li je to ostalo iza vas? Nikad bolje. Nikad bolje. Kako je sada tvoje zdravstveno stanje? Pa hajde, ne bih to sada ovo nešto veselo, pa... Ali dobro, mislim, izgledaš kad te čovjek ovako pogleda, rekao bi da si savršeno. Tu sam se ja prevario. Izgleda ti nikad lepše, ali to znači da posle svake svađe je sve lepše i jače. I svađe. I svađe. Tako bi trebalo, zato sam dobio šećer. Ko čuva dečicu dok mama i tata uživaju večeras? Pa šta? Znači, ljubav je pobedila. To je suština priče. Hvala. Hvala vam.